Jagodinska gimnazija, pored specijalizovanog filološkog odeljenja, koje uspešno radi skoro deceniju, sada može da se pohvali i novim računarskim smerom. Njega pohađa 18 učenika od maksimalno 20, koliko je propisalo Ministarstvo prosvete, a rad je organizovan po grupama kroz 8 informatičkih predmeta, koliko će se izučavati u naredne 4 godine uz osnovne predmete sa posebnim akcentom na matematiku. Ti predmeti su raspoređeni otprilike ravnomerno po razredima, tri u tri razrede i u trećem razredu 4 predmeta imaju od stručnih predmeta, pri čemu je moralo doći do smanjenja broja časova iz ostalih opšteobrazovnih predmeta, tako da se na ovom smeru manje izučava recimo istorija, geografija, biologija, dok se matematika takođe dosta radi sa velikim brojem časova i postoji jedan novi predmet, diskretna matematika, koju će učenici ovog odeljenja raditi u nekom od razreda. Smatra se da je polaznicima gimnazijskog računarskog smera obezbeđena budućnost, jer je informatika na listi najtraženijih zanimanja u svetu. Deca su se za nju opredelila zbog ljubavi prema računarima, ali su ovaj smer upisali i oni kojima odlično ide matematika, pa su želeli da spoje ove dve nauke. Volim matematiku, zanimaju me računari. Generalno upoznao sam mnogi prijatelje na takmičenjima koji žele da upišu ovaj smer i zato sam se ja opredelio za ovaj smer. Od uvek mi je išla matematika i uglavnom zbog toga. Da li planiraš da kombinuješ sutra dan računare sa matematikom i da to bude tvoje buduće zanimanje? Da. Ne koristim jedan programski jezik, ali sam pokušala da pravim igricu, animacije i radio sam u Photoshopu i ništa preterano posebno. Gimnazija Svetozar Marković u Jagodini spada u red stoletnih škola, što je ponos za sve zaposlene i decu koje pohađaju. Za godinu i po dana ova obrazovna ustanova će proslaviti 150 godina postojanja i uspešnog rada, pa su pripreme ovog značajnog jubileja polako krenule.